Dobar dan, ja sam Jasmina Milanović. Na ovom času ćemo uraditi sistematizaciju znanja iz fonetike. Utvrdit ćemo pravila i izuzetke u glasovnim promjenama. Proveru stepena usvojenosti znanja obavit ćemo putem testa. Verujem da će vam ovaj test biti zanimljiv. A sada bih vas zamolila da uzmete sveske i olovke kako biste mogli da zapišete pitanja i odgovore. Ukoliko ste spremni, možemo da počnemo. U prvom zadatku treba da nabrojite sve glasovne promene. Kroz ovaj zadatak ćemo se podsjetiti promena koje smo do sada naučili. To su nepostojano A, prelazak L u O, jednačenje suglasnika po zvučnosti, jednačenje suglasnika po mestu tvorbe, palatalizacija, sibilarizacija, jotovanje, gubljenje suglasnika i posljednja asimilacija i sažimanje samoglasnika. Nadam se da ovo pitanje nije bilo teško i da ste mogli sa lakoćom da ga rešite. U drugom zadatku treba da rešimo ukrštenicu. Verujem da će vam ovaj zadatak biti interesantan i zanimljiv i da ćete uživati dok ga budete rešavali. Kroz igru ćemo rešiti ovaj zadatak. Dato je 9 pitanja, a od vas očekujem da odgonetnete traženi pojam koji ćemo unositi u prazna polja. Pod 1. Navedite naziv glasovne promene kojom se izbegava nagomilavanje istih ili sličnih glasova u neposrednom dodiru. Odgovor je gubljenje suglasnika. Polje broj 2. Promena zadnjonepčanih suglasnika k, g, h u prednju nepčane č, ž, š ispred samoglasnika a, e, i naziva se palatalizacija. Polje broj 3. Čuju se kao šumovi i ima ih 25. To su, ovo verujem da svi znate i da ćete svi dati tačan odgovor. To su konsonanti. Polje broj 4. Čiča Đorđe žvaće šljive. Njegova ćerka Ljilja jede džem. Po mestu nastanka crveni glasovi su prednjo nepčani. Polje broj 5. Dobijanje prednjo nepčanih suglasnika od nenepčanih suglasnika i suglasnika j zove se, i ovo verujem da svi znate, naravno, u pitanju je jotovanje. A sada možemo da otvorimo i polje broj 6. Kako glasi superlativ prideva jasan, usled čega dolazi do odstupanja od jedne glasovne promene? Pridev glasi najjasniji, primećujemo da dolazi do udvajanja suglasnika j, i naravno, glasovna promena od koje se odstupa jeste gubljenje suglasnika. A sada otvaramo polje broj 7. Da li je pravilno reći stan m beni ili stan n beni? Odgovor je
Stambeni. Sonantna ispred dvousnenog b prelazi u dvousneno m. 8. Promena zadnjonepčanih suglasnika k, g, h u zubne c, z, s ispred samoglasnika i naziva se, i ovo verujem da znate, u pitanju je sibilarizacija. Ostalo nam je polje broj 9. Treba da odgonetnemo i njega. Smenjivanje glasova u reči pri promeni njenog oblika ili pri tvorbi zove se glasovna promena. To je ujedno i tema našeg današnjeg časa. U ovom zadatku data je reč zrak. Od vas se očekuje da sačinite imenicu, pridev i glagol. Ali kako? Na koji način? Imenicu koja će da označava mali zrak. Zatim, pridev koji će imati značenje obasjan zracima, osvetljen sjaj. A nakon toga, glagol sa značenjem puštati svetlost, svetliti, sijati. Kada budemo odredili te tražene pojmove, treba da prepoznamo koja je glasovna promena izvršena u dobijenim rečima. Imenica koja označava mali zrak glasi zračak. Pridev sa značenjem obasjen zracima, osvetljen, sjajan. Glasi ozračen. I sada treba da dobijemo glagol, ali glagol sa značenjem puštati svetlost, svetleti, sijati. Traženi pojam je zračiti. Od reči zrak dobili smo zračak, ozračen, zračiti. Šta primećujete? Primećujete da je zadnjonepčano k prešlo u prednjonepčano č, pa glasovna promena koja je izvršena je palatalizacija. Koje glasovne promene zapažaš u sledećim rečima? Prva reč je na pici. Da pogledamo. Napitak prelazi u napitki. Primećujete da se a gubi, da nestaje i promena je nepostojano a. Sledeća. Napitki prelazi u napitci. Primećujemo da suglasnik k prelazi u suglasnik C, a promena koja se dogodila je sibilarizacija. Sledeća promena. Napitci prelazi u napici. Svi primećujemo da se suglasnik T gubi, nestaje i tražena promena je gubljenje suglasnika. A sada prelazimo na drugu zadatu reč. Ta reč glasi iščašenje. Da pogledamo koje su se promene dogodile u ovoj reči. Reč iščašenje nastaje od prefiksa iz plus čašen i nastavka je.
Primećujemo da na j daju suglasnik nj i prepoznajemo da je promena do koje je došlo jotovanje. Izčašenje prelazi u isčašenje, a naučili smo da kada suglasnik z pređe u suglasnik s, promena se naziva jednačenje suglasnika po zvučnosti. Isčašenje prelazi u iščašenje. Prepoznajemo glasovnu promenu jednačenje suglasnika po mestu tvorbe, jer kada s pređe u š, dobijamo tu glasovnu promenu. Treća zadata reč je zamišljen. Da pogledamo koje su se promene dogodile u ovoj reči. Reč zamišljen nastala je od zamisl i nastavka jen. L, j daju suglasnik lj i prepoznajemo jotovanje. Zamisljen prelazi u zamišljen s u š. Jednačenje suglasnika po mestu tvorbe. Četvrta zadata reč je oblačna. Da vidimo koje su glasovne promene izvršene u ovoj reči. Ova reč nije teška i verujem da ćete svi dati tačan odgovor. Reč oblačna nastaje od reči oblak plus an i nastavka a, tako da dobijamo oblakna. A se gubi, nestaje i vidite da je došlo do nepostojanog a. Potom, oblakna prelazi u oblačna. Znamo da kada k pređe u č, dolazi do palatalizacije. Peta reč je išarati. Da vidimo do kakvih promena je došlo u ovoj zadatoj reči. Prva promena je jednačenje suglasnika po zvučnosti, jer reč išarati dobijamo tako što na šarati dodamo prefiks iz, z prelazi u s, i dobijamo isšarati. Isšarati prelazi u iššarati, a znamo da kada s pređe u š, dolazi do jednačenja suglasnika po mestu tvorbe. Primećujemo da je došlo do udvajanja dva ista suglasnika, naravno, jedan suglasnik treba da se gubi da bismo dobili traženu reč i šarati i promena do koje je došlo jeste gubljenje suglasnika. I imamo poslednju, šestu reč u ovom zadatku, a to je reč mašću. Da vidimo koje su se promene dogodile. Reč mašću nastaje od reči mast i nastavka ju. T, j daju ć i prepoznajemo jotovanje. Masću prelazi u mašću i opet s u š, jednačenje suglasnika po mestu tvorbe. U ovom zadatku se od vas traži da navedene reči sa leve strane povežete sa datim glasovnim promenama na desnoj strani. Svakoj reči odgovara jedna glasovna promena. Na vama je da sačinite parove. Starca.
Promena do koje je došlo je nepostojano a, jer reč starca nastala je od reči starac. I primećujemo da je a nestalo, izgubilo se. Sledeća reč je autobuski. U ovoj reči promena do koje je došlo je gubljenje suglasnika. Reč autobuski nastala je od reči autobus i nastavka ski. Došlo je do udvajanja suglasnika, jedan suglasnik s se gubi i tražena pojava je gubljenje suglasnika. Treća reč je deoba. Nadam se da je ovo bilo lako i da ste svi odmah prepoznali da je došlo do prelaska L u O, jer reč deoba nastala je od reči delba. Srpski. Promena do koje je došlo je jednačenje suglasnika po zvučnosti. Reč srpski nastala je od reči srbski. Svi primećujemo da je B prešlo u P i došlo je do jednačenja suglasnika po zvučnosti. A sada zadata reč je cveće. Jotovanje. Reč cveće nastala je od reči cvet i nastavka je TJ. Daju glas Ć i u pitanju je jotovanje. Siromasi. Sada dobijamo sibilarizaciju. Siromasi je reč koja je nastala od siromah. H prelazi u S, a to je sibilarizacija. Zelembać. Promena do koje je došlo je jednačenje suglasnika po mestu tvorbe. Sonant N ispred dvousnenog B prelazi u dvousneno M. Druže. Naravno, poslednja tražena pojava je palatalizacija i znamo da reč druže nastaje od reči drug. G prelazi u Ž i nastaje palatalizacija. Zaokruži parove glasova koji se međusobno zamenjuju prilikom jednačenja suglasnika po mestu tvorbe. Dati parovi su ZS, ZŽ, ŽŠ, GŽ, SŠ. Ovu glasovnu promenu smo već imali u prethodnim zadacima, često se pojavljivala i iskreno verujem da ćete ovaj zadatak lako rešiti. Razmislite koji su to traženi parovi. To su ZŽ i SŠ. Šta smo naučili? Naučili smo da je jednačenje suglasnika po mestu tvorbe promena u kojoj zubni suglasnici S i Z, kada se nađu ispred prednjonepčanih suglasnika, prelaze u prednjonepčane Š i Ž. Ovo je pretposlednji zadatak. Od vas se očekuje da prepoznate od kojih se glasovnih promena odstupa u sledećim primjerima. Stramputica. Promena od koje se odstupa je jednačenje po mestu tvorbe. Stramputica je složenica. Prvi deo ove složenice završava se nadzupnim suglasnikom N,
Drugi deo složenice počinje dvouznelim suglasnikom P. Kada se nadzubni suglasnik N nađe ispred dvouznelih suglasnika B ili P, dolazi do odstupanja. Naredna reč je van nastavni. Promena od koje se odstupa je gubljenje suglasnika. Primećujemo da je došlo do udvajanja dva suglasnika, a jedan se nije izgubio. Predsednik. Odstupanje od jednačenja suglasnika po zvučnosti. Kada se zvučni suglasnik D nađe ispred bezvučnih S i Š, dolazi do odstupanja od glasovne promene. Vokal. Promena od koje se odstupilo je prelazak L u O. Primećujemo da na kraju ove reči nalazi se suglasnik L koji nije prešao u vokal O. Injekcija. Odstupa se od jotovanja, a to se dešava u rečima stranog porekla. Stigli smo do poslednjeg zadatka. Napiši koje se glasovne promene javljaju u prvom licu jednine prezenta glagola vući. U genitivu jednine imenice žabac i u nominativu množine imenice dodatak. Hajte malo razmislite o ovom zadatku, a potom ćemo pokušati da ga zajedno rešimo. Prvo lice jednine prezenta glagola vući glasi vuče. Palatalizacija se vrši kod glagola čija se tvorbena osnova završava na k, g, h. Tvorbena osnova ovog glagola se završava na k, a kada k pređe u č, nastaje palatalizacija. Sada treba da odredimo genitiv jednine imenice žabac. On će da glasi žabca, a promene do kojih je došlo su nepostojano a i jednačenje suglasnika po zvučnosti. Primećujemo da se glas a gubi, a zvučno b prelazi u svog bezvučnog parnjaka p, pa je to jednačenje suglasnika po zvučnosti. I pod 3 treba da odredimo nominativ množine imenice dodatak. On glasi dodaci. Promene do kojih je došlo su nepostojano a, sibilarizacija i gubljenje suglasnika. Primećujemo da se a gubi, da k prelazi u c, pa dolazi do sibilarizacije i dolazi do gubljenja suglasnika t. I evo nas na samom kraju. Nadam se da ste se kroz ovu proveru znanja i zabavili, ali i uočili greške na kojima ćete u buduće poraditi kako biste ih ispravili. Hvala vam na pažnji.